zdravo. Nije baš toliko lako da čovjek ispriča kad je bio mali. Ja sam skoro bio mali. Za 25 dana napunit ću 37 godina. A pre 25 godina sam bio mali u Kragujevcu. Bilo je lepo biti mali. Pre 25 godina počeo je rat i u Kragujevcu i ja sam bio mali. Živeo sam sa majkom i sa još tri brata. Dva su starija, jedan je mlađi od mene. Bilo mi je lako da živim malo sigurnije kad sam bio mali, jer sam imao dva starija brata u kojima sam imao veliku zaštitu. Je lepo imati i braću. A imao sam hrabrosti i zbog toga što sam u detinjstvu imao dosta drugova. Tako da počnem o mom drugu Seketulji da pričam priču, jer je za njega vezano i moje detinjstvo. Sad sam skoro pre godinu dana putovao iz Knjaževca zimi kolima s nekim prijateljima, vraćao sam se za Beograd. I pošto se kod Ražnja zaglavila neka kola, bilo je dosta snega i klizav put, čuo sam jedan glas jednog šofera koji je strahovito vikao i koji me je posjetio na celo moje detinjstvo, jer je sređivo sve stvari, sređivo jedno 500 automobila na tom ražanskom putu. Prišao sam bliže i sreo mog druga Seketulju. On je sada šofer u Crvenoj zastavi. Ja sam, kao što znate, glumac u Beogradu. On je mene ubacio ćutke u kola, pitao me gde idem, ja sam rekao u Kragujevac, ubacio me u kamion, odvezo me do Ćuprije, kupio mi kartu i rekao zdravo. Nije me ni pitao kako živim i šta radim. I od tog trenutka sam počeo da mislim da nije možda u... Svači živo se umeša možda nekakva ličnost, nekakav čovek, a u moje se detinjstvo, koliko se umešala moja majka, moja braća, toliko se umešali i moji drugovi i Seketulja i Đole. Živo sam u ulici Ilije Kolovića u Kragujevcu, u jednoj maloj ulici gde smo svi bili zajedno, a okupacija i rat ljude nekako sjedine i tu decu i sve to. Sjećam se te ulice, ona je imala i jednu specifičnost. Iz te ulice su izlazila kola pogrebnog preduzeća Konkordija, tamo je to preduzeće imalo garažu. Tako da sam od svog ranog detinjstva na nekakav način mislio dosta na smrt. Ali vi nemojte, deco, da mislite da ja nisam optimista. U Kragujevcu su streljali i đake, ja sam bio mlađi. Tako da o tome večeras ne bi trebalo da pričamo. Ja bih vam teo da pričam o tome da sam zaista bio mali, pa me i dan danas drugovi ponekad kažu, ali si ti dete. Nekako to detinjstvo u meni ostalo dosta urezano. Zimi me nisu puštali na bob, jer sam bio manji nego ovi drugi. Tako da sam se strašno ljutio. Sad mi kažu da sam prga. A izgleda čovek od detinjstva se stvori nekako, ja sam dosta prgav i dosta bio ljut. Ljutio sam se strašno, toga se dobro sećam. I danas se zbog iste stvari ljutim, zbog nadimka. Zvali su me Ljuba Glavonja, to je mene strašno ljutilo. A kad pogledam ponekad sebe ugledalo, ja vidim da me ne zovu bez razloga Ljuba Glavonja, ali sada kad me zovu Ljuba Amazonac, to me strašno ljuti, jer sam uvek želeo da se zovem onako kako se zovem. Ja se zovem Ljuba Tadić. I to me strašno ljuti kad idem ulicom sada, pa me zovu i Glavonja i Amazonac. Tako da su me ti nadimci jako ljutili. Ali ja se nekako borim da na nekakav način zaborave to sve.
da na nekakav način me zovu onoliko onako kako se čovek zove. To su one stvari kojih se ja sećam, jer se ja ne sećam možda mnogo tih detalja i tih priča, jer pravo da vam kažem, stanja su u meni ostala urezana, ostala u sećanju. Ona stanja emotivna, one ljutnje, one prgavosti, a te priče koje prođu, one se malo i zaborave, pa sam malo i potisnuo te stvari. Sad bi ja trebalo vama da pričam šta sam radio kad sam bio mali. Ja kad sam bio mali, ja sam čistio cipele na ulici. Ja kad sam bio mali, nosio sam sveću iza kola na pogrebima. Ja kad sam bio mali, krao sam kruške i jurili su me. Kad sam bio mali, prodavao sam novine, viko po ulicama i plašio se. Kad sam bio mali, rano sam legao, jer pravo da vam kažemo, u to vreme se moralo u kući u 5 sati. Tako da sam, kad sam bio mali, bio vezan za kuću i vezan za ulicu i vezan za posao. Učio sam školu i radio te poslove i mogu da vam kažem, onako, kad razmišljam o svemu tome, ja mislim da su sva detinjstva, kako da kažem, deco, ista. Samo se menjaju igre. Mi smo igrali, toga se sećam, klisa. Sad se ne igra klis, sad se igra nešto drugo. Klikera smo igrali svi. Ja kad sam bio mali, ja sam išao bos 8 meseci, a 4 meseca sam išao u drvenjacima. Eto, to je sve što pričam onako o tome. Ja sam dosta, zovu me i brbljivko, pa dosta brbljam. Ne mogu sad da se setim baš šta bi vam sve redom ispričao. A sad bi trebalo da govorimo o oslobođenju i o tome kako je došlo do toga da dođem u pozorište. Za vreme oslobođenja, prvog dana i drugog, u Kragujevcu, kao i u svakom gradu, bila je velika gužva. I ulazilo se u kasarne, u magacine, uzimali su ljudi obuću, odela, šinjele vojničke. Ja sam sa braćom ušao u jednu kasarnu i primetili smo jedan sto za ping-pong. Uzeli smo taj sto i odneli u avliju, tako da je naša cela ulica Ilije Kolovića, sva deca su igrala taj ping-pong. Ja sam mislio, pored onih cokula, pored onih cipela i tog odela, da pošto je došlo oslobođenje, da je sve sređeno. Šta će mi to? Treba mi nešto za igru. A te stvari će same po sebi da donese oslobođenje. Međutim, mi smo i dalje išli u drvenjacima, jer oslobođenje ne donese odmah sve. U pozorište sam došao sasvim slučajno, jer sam bio u radnoj brigadi koja je raščišćavala grad. I pozvali su 10 mladića da dođu da statiraju u jednom komadu Velika bitka od Bore Glišića, koja je bila prikazana za komemoraciju palih đaka u Kragujevcu 1941. Tako kad sam ušao u pozorište, tako sam i ostao. Bio sam u njemu i rekvizitar i dekorater, postao sam i glumac. A talenat sam nasledio od svoje majke, jer je naša majka dosta mala žena. Mi smo svi visoki, ja sam od četvorice najniži. Evo ovakav kakav sam. A od majke sam nasledio talenat, jer je zovemo glumica. Ona je jako velika glumica. Možete misliti, sama je bila i naš četvoricu je na nekakav način ona odhranila sama. Tako da je mi i sad ponekad zovemo glumica. Jer jednoga dana je došla, s tim i da završim, u unutrašnji odsek u Kragujevcu se je zvali, i ona je došla tamo, pitali su je zbog čega ona nema legitimaciju. U tom trenutku prolazila je jedna četa vojnika, ona je otvorila prozor, pozvala onog druga i pokazala mu, kaže, pogledajte šta će meni legitimacija kad ja imam 4 i to četvoricu u prvom redu. I zašto vi od mene tražite legitimaciju? Evo, s tim bih hteo i da završim.
Hvala.